Dobar dan. Ja sam Ratko Femić, vi gledate Uz jutarnju kafu s kurirom. Evo da vidimo, pošto nas sklanjaju sa kioska i pokrivaju nekim drugim novinama, iako je to protivzakonito i protivno našim ugovorima sa distributerima, čisto da vi vidite naslovna strana. Srbija sigurna kuća za monstrume. Ove godine, nažalost, u Srbiji, uglavnom u porodičnom nasilju, stradalo do sada 18 žena. Slučaj Sava Mala. Gospodin Saša Janković kaže da nas režim pravi kompletnim idiotima. Aluzija na izjavu tadašnjeg premijera, današnjeg predsednika, koji je rekao da je slučaj Sava Mala, odnosno da je rušenje u Sava Mali sproveo kompletan idiot. I otkrivamo, Vulin oteo pare od heroja, kupovao glasove za koaliciju oko SNS. Da vidimo šta piše danas. Kaže, Srbija poklonila Fijatu 3,8 milijardi dinara. I bave se još jednom temom. Da li TV Pink može da snosi posledice zbog kampanje vređanja učesnika u javnom životu? Bojan Pajtić kaže, još 5. oktobra bih im oduzeo frekvenciju. Možda malo preterano, ali to je lični stav gospodina Pajtića. Ako imamo institucije, institucije valjda treba da rade svoj posao. I danas se bavi slučajem Sava Mala. Kaže, vlast čini sve da slučaj Sava Mala zastari. Zašto? Samo pitam se. Blic na naslovnoj strani ima ponovo temu o porodičnom nasilju, serijal o Kosovu i tako dalje. I evo, imao bih za vas preporuku, nekoliko nedeljnika, pa izaberite koji ćete, jer nedeljnici ipak koštaju, pa ne možemo svi da ih kupujemo, ali evo da počnemo sa nedeljnikom ekskluzivno. Prvi, tri testamenta Pavla Vujisića, najveći srpski glumac nije podnosio glumu. Onda pišu o slučaju Piranskog zaliva, slučaju Dejana Anđusa. Evo, ekskluzivno, prvi čovek SAD za Balkan, Hoyt Brian Yee. Region neće dostići EU ni za tri decenije, kaže. A to je i poznato. Znamo da su Bugarska i Rumunija ušle u Evropsku uniju, a da nisu dostigle standarde Evropske unije. I interesantan naslov, od digitalizacije do kanalizacije. To je upravo ono o čemu smo govorili ovde u emisiji pre neki dan, kada sam rekao da mi dok govorimo, dok premijerka govori o digitalizaciji u Srbiji, nama čak neka naselja u Beogradu i u okolini Beograda nemaju kanalizaciju. Dakle, digitalizacija da, ali kanalizacija pre digitalizacije. Evo, pokazuju mi da gledam u kameru, ja gledam, imam ovde jedan monitor i gledam sebe kako izgledam na televiziji. U Novom magazinu Vladimir Arsenijević kaže, u Srbiji vlada duboka politička bolest. Ja bih mogao samo da se složim sa našim poznatim piscem. Da vidimo šta piše Vreme. Kaže, pet vlada Aleksandra Vučića. Ma kako, ljudi, daj ne preterujemo, pet vlada. Fenomenologija njihove vladavine, zapisi sa ruba pameti, ministar bez vojnog roka, general Vučićeve vojske. To kaže Vreme. To su bile naslovne strane. Imamo raznih nekih slučajeva koje ćemo danas da komentarišemo sa mojom gošćom. Maja Videnović, narodna poslanica Demokratske stranke. Majo, dobrodošla. Dobrodošla, hvala na pozivu. A evo, taj slučaj nismo pomenuli pošto ga nema na naslovnim stranama, ali recimo meni je onako jedna mučna situacija u Smederevskoj Palanci i ako imaš komunikaciju sa kolegom, jeli, tvojim Radoslavom Milojičićem Kenom, šta se tamo u stvari dešava, šta se to desilo? Čak se govori o nekom kidnapovanju poslanika ili stavljanju... Odbornika, izvinjavam se, stavljanju u karantin.
Šta se desilo tamo? Da, pa nažalost ja se nadam da su gledalci vaše televizije imali priliku da se informišu. Ono što se juče desilo u Smederevskoj Palanci je nezapamćeno nasilje Srpske napredne stranke i udar na demokratiju, uopšte obesmišljavanje lokalnih izbora i svega. Ono o čemu bih volala malo da razgovaramo je da to nažalost nije incident, da to nažalost nije prvi put da se tako nešto dešava. 5 godina lokalne izbore prati potpuno vanredno stanje. A šta je to? Mi stalno imamo nešto kao neke, to se po društvenim mrežama uglavnom onako širi, kao dolaze neki crni džipovi, neki momci. Sada ću vam sve reći, da, nažalost nisu neki crni džipovi, neki momci, nego jedni ti isti crni džipovi i slični momci koji već 5 godina obilaze sve, posebno opštine i gradove gde su se dešavali ponovljeni ili vanredni lokalni izbori u prethodnih 5 godina. Posjetit ću vas u Vrbasu gde su kandidati i odbornici Demokratske stranke kidnapovani. U Mionici gde kandidat za gradonačelnika, za predsjednika opštine ispred Demokratske stranke mučki prebijen dan pred izbora. To su ljudi čiji je zadatak da borave u jednom mestu u opštini i gradu mesec dana pre od dana održavanja tih lokalnih izbora, koji zastrašuju građane, koji obilaze, prete, ucenjuju, što zaposlene u toj lokalnoj skupštini, opštine, što sve građane. To je jedno potpuno vanredno stanje koje vlada. U Smederevskoj Palanci smo juče, da se nadovežem na vaše pitanje, imali potpuno legitimni zahtev većine odbornika, ne samo Demokratske stranke, nego opozicije. Dakle, tamo dolazi do smene vlasti, odnosno matematika kaže da bi trebalo da bude promenjena vlast. Jer većinu ima, jel i sada druge snage imaju većinu. Tako je. Dakle, Srpska napredna stranka od juče vrlo evidentno nema većinu u Smederevskoj Palanci. Odbornici Demokratske stranke i drugih stranaka su podneli u skladu sa svim procedurama, poštujući zahtev za održavanje sednice i za smenu vlasti. Ono što je neverovatno da se odbornici Srpske napredne stranke ne samo nisu pojavili, odbornici vlasti nisu došli na sopstvenu sednicu Skupštine opštine, nego imamo činjenicu da su 3 dana pre održavanja, prethodna 2 posebno, oni nisu ni bili u Smederevskoj Palanci. Mi imamo informacije proverene sa nekoliko mesta da su odbornici Srpske napredne stranke i ne samo Srpske napredne stranke, tu je i 2 ili 3 odbornika koji su potpisali zahtev za smenu opštinskog rukovodstva, koji su na silu odvedeni u autobus i, koliko smo informisani, odvedeni u Kovačicu, u nekakav relaks centar, ako možemo još onako cinično da se rugamo svima. Oni se, dakle, relaksiraju, kidnapovani su, ubačeni su u autobus, onemogućeno im je da prisustvuju, većina nije bila tu, ukoliko imaju većinu, zašto su otišli? Ja bih volala da me neko kidnapuje, da me odvede u relaks centar. Da, ja ne bih volala da niko nikog kidnapuje u Srbiji nikada. Ali, izvini, molim te, nastavit ćemo samo jedan tweet. Jeli bivšeg predsjednika Demokratske stranke Bojana Pajtića, koji je sad, eto, samo profesor univerziteta, ali interesantan tweet, kaže: odbornici iz Palanke sprovedeni u relaks centar u Kovačici. Što ih ne odvedu na mesto koje su oni izgradili, a ne mi? A, da, nema takvog mesta. Da, da, to je u ovoj tragediji simpatično i duhovito, što zapravo govori o činjenici da je taj objekat izgradila Demokratska stranka, odnosno da je to izgrađeno u vreme Demokratske stranke. Žuti lopovi, sa čim nisam upoznata, no svakako nije suština. Suština je da mi već 5 godina živimo u vanrednom stanju, da živimo u nečemu da svi lokalni izbori, vanredni lokalni izbori, ja ne znam da li ste vi pre 5 godina čuli za izraz prekomponovanje. To je jedna novi izraz u političkoj političkoj komunikaciji. Pa jesam, pošto sam se družio sa, odnosno koleginica jedna piše hitove za ove pop pevače, čak i neke narodne. Onda možda komponovanje, teško da je to prekomponovanje. Pa kad pilot projekat neki izađe pa im se ne svidi, oni tu pesmu prekomponuju. E, dobro, okej, onda možda, ograđujem se, nisam upoznata toliko s muzikom, ali i sa politikom nismo imali takve situacije koje se, ponavljam, dešavaju 5 godina. Da se odbornicima preti, da se ucenjuju, da se njihove porodice provlače kroz blato, da se pritiskaju na najbrutalnije načine, ne trpe samo oni, nego i njihove porodice, da bi, ne znam, ili da se ne pojave na sednici Skupštine opštine, ili da pređu u vladajuću koaliciju. Dakle, ovo što se juče desilo u Smederevskoj Palanci, u zemlji i Srbiji, kandidatu za članstvo za Evropsku uniju, koja se hvali otvaranjem poglavlja, imamo ogoljeni udar na demokratiju i to je nešto što, nažalost, postoji već 5 godina,
nadležne institucije ne reaguju. Imamo i prethodnu ministarku za lokalnu upravu i za lokalnu samoupravu i državnu upravu, gospođu Brnabić, koja je danas izabrana premijerka Republike Srbije, koja je 5 godina, odnosno koliko je bilo u mandatu, godinu dana, ne da nije ćutala, nego je podržavala, jednu reč nije digla protiv činjenice da su se naši vanredni lokalni izbori pretvorili u divlji zapad. Reč nije podigla i rekla protiv činjenice da se ljudi pritiskaju, ucenjuju, da im se menjaju sistematizacije ukoliko ne pristanu da daju potpis da će glasati za jednog čoveka. O tome je ćutala, bavila se nečim drugim. Danas ovakve stvari obeležava tišina, obeležavaju najgrublje moguće laži i spinovi oko toga šta se desilo. Mi zahtevamo da se u Smederevskoj Palanci, ne zbog Demokratske stranke opozicije, uvede red, da se omogući da se raspusti. Svako sutra može da dođe u tu situaciju. Valjda ne želimo da nam to bude normalan način da se spreči promjena vlasti. To nikada ne može biti normalan način, zato smo i pozvani nadležnog ministra da uvede red u Skupštinu opštine Smederevska Palanka. A kojeg nadležnog ministra? Gospodin Ružić. Danas treba malo da se naviknemo na nove ministre. Gospodin Ružić, da se omogući da građani Smederevske Palanke, građanke i građani, ocene ovu štetočinsku vlast Srpske napredne stranke u prethodnom periodu. Ukoliko sami odbornici, ta većina, nisu u mogućnosti da drže sopstvenu sednicu, da građani Smederevske Palanke izađu na izbore i da jasno svojim slobodnim glasom kažu šta o tome misle. A videli smo, interesantno je juče bilo nešto, ja sam čitao sinoć, nisam mogao da verujem šta čitam. Premijerka, dakle, Srbije je dala stenogram razgovora, odnosno intervjua koji je dala, mislim, za Bloomberg, ne znam, nije ni važno, ali za neki od tih medija, predala je ruskom ambasadoru da bi ga uverila da je pogrešno interpretirano ono što je ona rekla. A citirano je to da je ona rekla da ako budemo u situaciji da biramo između Rusije i Evropske unije, da ćemo da izaberemo Evropsku uniju. I dakle, ona tvrdi da to nije rekla i ruskom ambasadoru se pravda na taj način što nije dovoljno da kaže da je pogrešno citirana, već mu uručuje transkript razgovora. I to mi ne saznamo od nas, nego saznamo od Rusa. Marija Zaharova kaže, ne, Ana Brnabić je nas uverila i čak imamo sliku sa tog sastanka. Kako se tebi to čini? Pa sve u tome, dobro ste informisali gledalce koji možda to nisu ispratili, ali bukvalno svaki segment onoga što se desilo je pogrešan, štetan, ponižavajući, degradirajući, kako da vam objasnim. Ono što je interesantno u tom slučaju, vratit ću se na suštinu, je da mi dalje ne znamo da li se to zaista desilo. Ako će nas Marija Zaharova informisati o tome šta je premijerka Srbije informisala ambasadora, to je nešto što je potpuno nedopustivo. Smatram da je poniženje za zemlju, ukoliko se to ispostavi kao istina, da premijerka Srbije bilo kom, a ne ambasadoru Rusije, prenosi i predaje stenogram sopstvenog intervjua sa očitom intencijom da... Ona je premijerka, on je ambasador neke zemlje, pa pobogu. To je poniženje. Valjda je on gost tu kod nas. Tako je. I to nije poniženje samo za Anu Brnabić i ne možemo to da pripišemo možda na iskustvo. Ona nema pravo da nema iskustvo na ovoj poziciji, kako da vam kažem, trenutkom kada prihvatite da toliko važnu i najvažniju političku funkciju vi dalje nemate nikakav... Nema opravdanja za tako nešto. Dakle, izjava da će Srbija, ukoliko bude stavljena da izabere da li će zadržati dobre odnose, mada se to nikada na taj način neće postaviti sa Rusijom ili želi da uđe u Evropsku uniju, gospođa Brnabić je onome što smo mi čitali u medijima pre ovog demantija ili pokuša demantija ili ne znamo da li se to zaista desilo i rekla da je Srbija će izabrati Evropsku uniju, što ukoliko je to zaista rekla, sada zaista ne bih da se bavim istraživačkim novinarstvom i da istražujem šta je tačno rekla, ukoliko je to rekla je to jako dobra i jako hrabra izjava i ja pozdravljam tu izjavu. Međutim, ono što je suština je da je očigledno ta izjava nije iskrena, bez obzira na činjenicu da li ona to demantovala ili ne. Nije iskrena zbog toga što je Ana Brnabić, kada je rekla da prihvata mandat za sastav nove vlade, rekla da će ova vlada biti kontinuitet politike Aleksandra Vučića, a politika Aleksandra Vučića je ruganje evropskim vrednostima, ruganje svemu onome što... Ali vidite, evo juče je bio, recimo, prijem kod američkog ambasadora i Vučić je bio tamo specijalni gost, proveo jedno vreme baš sa američkim ambasadorom. On je rado viđen gost kod naših partnera, jeli, u Evropskoj uniji. Sada vi govorite da je to sve
ruganje evropskim vrednostima, a mi, ja se izvinjam, opet me tata zove. Dok se javite tati, ja mogu da objasnim šta je... šta je zapravo suština. Evropska unija je ono što je težnja, što duboko smatram da je interes ove zemlje da bude članica Evropske unije. Ne zato što je to nekakav klub prestiža i zato što mi moramo, eto tako, da budemo članica Evropske unije, već zato što je Evropska unija znači uređen sistem pravila. Evropska unija znači slobodu medija. Evropska unija znači da vi nemate ovakve naslovne strane. Naravno, ali ako vi kažete da je to što Vučić radi, da se on ruga evropskim vrednostima, a njega evropski partneri vide kao nekoga ko vodi Srbiju u Evropsku uniju i hvale ga, upućuju mu, dakle, ne neke umotane onako u oblande pohvale, nego direktne pohvale njegovim potezima, onda nešto je tu malo čudno. Pa nije čudno. Logično je i ne bi trebalo da nam fokus pažnje budu komentari koje dobijamo sa strane. Fokus pažnje i nas kao političara odgovorni koji radimo ovde i svih građana treba da od ove zemlje napravimo zemlju koja sutra može da bude punopravna članica Evropske unije. Šta znači biti član Evropske unije? Znači da se poštuje ta vladavina prava. Možda svim građanima to nije nešto što je prijemčivo, što ne razumeju baš najbolje. Vladavina prava znači da sudi sud, a ne jedan čovek. Da optužuje javni tužilac, a ne tabloid bilo koji ili televizija sa nacionalnom frekvencijom. Vladavina prava znači slobodu medija. Vladavina prava znači slobodu izražavanja, da možete da govorite slobodno, da možete slobodno da se ne slažemo jedni sa drugima, a da zbog činjenice da se moje mišljenje neće svideti jednom čoveku, ja ne budem sutra na naslovnim stranama njegovih službenih glasnika. Evropska unija znači uređen sistem i duboka težnja i demokratske stranke i duboki interes, uverena sam, ove zemlje da mi budemo članice Evropske unije. Sa druge strane... Nešto više kao spuštanje države na nivo servisa građana. U stvari nije to spuštanje države, to je u stvari, kako da kažem, funkcija države bi trebalo da bude. Tako je, tako je. Tako da u tom smislu sve te pohvale ili ne pohvale koje dolaze su očekivane, one imaju svoje uzroke, one imaju svoje ciljeve. Sa druge strane, neko ko je ceo svoj život politički bio nacionalista, ko je huškao na ratove, neko ko je bio deo koalicije 90. godina, da ne pričam sve, da ne podsjećam građane šta su sve pretrpali. O kome sve pričate u vladi, pošto ih je više takvih? Više ih je, nažalost. U jednom trenutku su se oni opredelili da tu politiku zamene nekom drugom politikom. Namerno, vrlo precizno koristim reči zamene, zato što ja verujem da politika koju danas deklarativno sprovode je njihovo opredeljenje, a ne njihovo uverenje i sve ono što rade nam potvrđuje tako nešto. Tako da je mnogo važnije od toga što nam govore zvaničnici strani je činjenica kako mi živimo danas u Srbiji i to je nešto što bi trebalo da bude fokus. A evo nešto iz tog delokruga koji smo pomenuli sad, vladavina prava, imamo i ovo curenje informacija. Evo sad poslednji slučaj sa hapšenjem novinara Dejana Anđusa. Prvo su recimo Pink i Informer objavili informaciju, odnosno snimak njegovog sastanka sa tim čovekom od kojega je on, kako tvrdi, uzeo nešto što mu je ovaj dugovao, a ono što oni tvrde i što su mu već presudili da ga je on reketirao i iznuđivao nešto od njega. Dakle, to je da li policijski snimak ili još gore, ako je bilo dojavljeno da će to tu da bude, pa je postavljena bila televizijska kamera, ja ne znam, ali desilo se to. Na kraju smo čak videli direktan policijski snimak kada on vadi novac iz koverte i to. I dakle, mi tu govorimo kao o novinarstvu. Ja kao novinar mogu da kažem da vama to nije, da nije problem da vi kao iskopate to. Nije to istraživačko novinarstvo, to je takozvano istražno novinarstvo. Radite zajedno sa istražnim organima. Oni što dođu do toga, oni vam daju to iz istrage. Sada, koliko je to, ajde, ja znam šta to znači za nas, inače, i konkurenciju i ovako, ali koliko je to, recimo, šteta za državu i za građane uopšte? Da, to je potpuno nedopustiva praksa koja, nažalost, više nije praksa nego je pravilo poslednjih 5 godina. Vrlo često i uporno o tome govorimo u parlamentu. Ja sam i članica Odbora za ljudska prava i najčešće kada smo govorili, međutim, to se ne dešava prethodnih nekoliko godina, izveštaj zaštitnika građana koji govore o tome,
Ono što je suština da bi naši gledalci, vaši gledalci bolje razumeli, da mi već 5 godina imamo to takozvano curenje informacije iz istrage i pritvora, koje nije nikakvo curenje, već jedan uigrani dogovor koji krši sve pretpostavke pravne države. Mi imamo već 5 godina brutalno kršenje prezumpcije nevinosti, pretpostavke nevinosti, da podsjetim sve, to znači to je ustavna kategorija, ne samo krivično-pravna, da je svako nevin dok se u pravnosnažnoj sudskoj presudi ne dokaže suprotno. Svako je nevin dok se u presudi ne dokaže suprotno, a ne u tabloidu i na naslovnoj strani. Ovaj reketaš, kaže, on je reketaš, on je reketirao, kaže ministar. Šta da očekujemo onda od, ne znam, medija ili od nekog drugog? To je nedopustiva i zabranjena praksa. To je crtanje krivaca, to je presuđivanje presuda. Mi već 5 godina imamo praksu da se najavljuju hapšenja, znači dobija se ekskluzivna informacija da će neko biti uhapšen, pa onda imamo za 2 nedelje. Pa onda imamo 2 nedelje brutalnu kampanju kriminalizacije tog čoveka. Na kraju taj čovek bude uhapšen. O posledicama i tome šta se dešava dalje u procesu neću da govorim, poštujući nezavisno sudstva. Mi imamo činjenicu da su članovi Demokratske stranke u prethodnih 5 godina, ne želeći da predstavim članove Demokratske stranke i političare žrtvama, mi smo svesno izabrali da se bavimo ovim poslom, međutim ono što je atmosfere, što je nedopustivo da zemlja kandidat 2017. godine hapsi svoje političke protivnike, da kriminalizuje čitavu jednu stranku, te smo svi mi žuti lopovi, to su nedopustive stvari, ljudi su provlačeni kroz blato, njihove porodice su uništavane, preko 100 i nešto hapšenje je izvršeno, od toga imamo samo jednu pravosnažnu presudu, postupci nisu u toku, znate, kada nekog oslobodite, imamo na desetine oslobađajućih presuda, ali to, nažalost, nikada ne bude vest na naslovnoj strani, a sve što je prethodilo hapšenju, kriminalizacija te osobe, uništen život te porodice, to je naravno. Tako da su to potpuno nedopustive prakse na koje država ne reaguje ni ne samo na izveštaj zaštitnika građana, ne samo na naše zahteve u Skupštini da se o tome govori, da se te prakse promene, nego i poslednjim izveštajem Evropske komisije o napretku. Već nekoliko godina su tih nekoliko ključnih stvari bez kojih nemamo nikakvu šansu da budemo uređena zemlja koja će biti kandidat za članstvo. Dakle, stalno dobijamo packe na konto pravosuđa i medija. Tako je. Ima još nekih stvari, ali recimo to je, kako da kažem, stalno stagniramo u tom pogledu. Apsolutno, i to je nešto što se tiče svake građanke i građanina. Ako vi nemate nezavisno pravosuđe, a nažalost ga nemate, ako nemate efikasno pravosuđe, a nažalost ga nemate, to utiče na svaku građanku i građanina. To nije stvar politike, to je stvar opredeljenja da li ćemo imati normalnu državu ili nećemo. Mi smo i na prethodnim sednicama Skupštine, kada smo birali sudije i tužioce, govorili o tome da je potrebno da se i njihov način izbora promeni, da sudije budu ti koji će birati svoje kolege, da tužioci, odnosno državno veće tužilaca budu ti koji će birati, a ne Skupština Srbije. Imali smo i poslednji put sa činjenicom da su oni produžili zakonski, gospodin Martinović, šef poslaničke grupe, znači šef poslaničke grupe, politička stranka je predložila da se produži mandat, odnosno da predsednici sudova u Srbiji nemaju samo jedan mandat, nego da imaju mogućnost 2 mandata, što je, kako bih vam rekla, otvoren prostor za korupciju. Oni su ozakonili prostor da neki predsednik suda, čekajući reizbor, što je potpuno nedopustivo, čekajući reizbor, možda dodeljuje slučajeve, možda utiče na sudije, možda presuđuje onako kako se nekome tako nešto dopada, bez ikakvog obrazloženja. Znači, to su stvari koje možda građani ne razumeju, kako bih vam rekla, dnevno od svih problema koje imamo, ali ako nemamo nezavisno, efikasno, sigurno sudstvo, ako je pravda nešto što je ugroženo danas u Srbiji, a mi se gušimo u nepravdi svakog dana, evo sve ove vesti koje ste na početku emisije prelistali naslovi nam govore o jednom duboko nepravednom društvu, to je ključna stvar i mislim da bi o tome trebalo više da se govori. Da, ali pomenuli ste dakle da je, ako sam vas dobro razumeo, 100 vaših kolega bilo hapšeno, je li? Jeste. Nakon što je Demokratska stranka izgubila vlast, ili 2012. I da je samo jedna pravosnažna presuda doneta. Ja mislim da nije ni pravosnažna. Mislim da je to bilo u prvom stepenu. Dakle, ni jedna pravosnažna. Pa jaki ste mi vi lopovi onda.
To čak nije ni duhovito. Mada razumem intenciju, to nije duhovito ni generalno, posebno ljudima koji su preživjeli pakao. Kako da vam kažem, Demokratska stranka u prethodnih 5 godina preživljava izvršenje misije jednog čoveka, a to je da Demokratska stranka ne postoji. I to što se dešavalo nama nije strašno samo zbog Demokratske stranke, strašno je zbog tog cilja da se uništi stranka koja je 27 godina bila oaza slobode, evropskih ideja, modernizacije, njegov podsjetnik na ono šta je taj čovjek bio u prošlosti. Tako da su to mnogo, mnogo strašne stvari koje se danas ne dešavaju samo članovima Demokratske stranke, nego svakome ko se danas u Srbiji usudi da izgovori mišljenje koje je različito od mišljenja Aleksandra Vučića, bude proglašen najgorim mogućim rečima za izdajnika, stranog plaćenika, neprijatelja države. Dakle, mi se danas nalazimo u državi u kojoj se za neprijatelja države proglašava neko ko misli različito od jednog čoveka. To su stvari koje su jako opasne, to su stvari na kojima insistiramo da govorimo, zato što u takvoj atmosferi, u takvom društvu nemamo šansu ništa od ovih stvari koje su ključne, koje su pred nama da uradimo na dobar način. Imamo uključenje nekoga od gledalaca. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Poštovanje našoj televiziji. Ja nisam navijač ni ovog ni onog, ali želela bi da kažem jedno par reči. Recite. Pošto više se ne bavim sa elektronikom, znači, svi mediji su mi dostupni, vizuelni, a također i Skupština, koja mi je najbolje pozorište. Onaj ko nema novac za pozorište ili za putovanje, on treba da gleda Skupštinu i da lepo meri ko se kako ponaša. Jer narod nije lud. Narod zna da pročita i između redova. Znači, ovo me strašno nervira što se ovako pljuje jedan na drugog zato što ste do juče bili i drugovi i prijatelji. A šta ću vam reći što se tiče demokratije? Demokratija u moje vreme je bila kada je moj generalni direktor bio u SPS-u, zet kod Vuka Draškovića i one partije ovoga Šešelja i Četke i Metle i ne znam šta. Znači, imate li neko pitanje za našu gošću? Nije bilo dozvoljeno na radnom mestu govoriti uopšte o partijskom opredeljenju ili pljuvanju bilo koga. Znači, da radiš, da napreduješ ako možeš, ali ovo sada ne vodi, verujte mi, ničemu. Hvala, čuli smo, razumeli smo šta ste hteli da kažete. Dobro, ima eto konstatacije na nekoliko tema sa kojima ali se evo, slažemo. Evo i gospođa je to pomenula oko tog, ako sam dobro razumeo, pljuvanja u javnosti ili obračuna u javnosti, a upravo danas ima tu priču. Kaže, da li TV Pink može da snosi posljedice zbog kampanje vređanja učesnika u javnom životu? I sada vaš bivši predsjednik stranke, Bojan Pajtić, kaže, još 5. oktobra bih im oduzeo frekvenciju. Šta vi mislite o tome? Stanje u medijima i kada govorimo o situaciji sa televizijom Pink aktualnom, ja moram da podsjetim vaše građane da ona nije nažalost aktualna samo ovih nekoliko dana ili nedelja ili koliko traje hajka koja je usmerena sada na jedan list i na nekoliko pojedinaca, nego traje već nekoliko godina. I ajde prvo da kažem nekoliko reči o tome, a onda bih volila da se zadržimo na REM-u koje nije nekakvo telo koje bi trebalo samo da štiti, reguliše medijski prostor, vodi računa, poštuje zakon, nego njihovo nečinjenje utiče na svakodnevni život i utiče na ovo što je naša prethodna gledateljka gospođa primetila. Dakle, televizija Pink na najbrutalniji način zloupotrebljava nacionalnu frekvenciju već godinama. A kada kažete, izvinite, zloupotrebljava nacionalnu frekvenciju,
Šta to znači i šta bi trebalo da rade televizije koje dobiju nacionalnu frekvenciju? Ako možemo čisto zbog gledalaca, da gledalci znaju šta to podrazumeva. Znači, kada vi konkurišete za dozvolu da dobijete nacionalnu frekvenciju, vi imate jako stroge zakonske uslove. Ja neću sada da zamaram gledalce sa svim uslovima koji su neophodno potrebni, ali između ostalog imate obavezu da poštujete, da imate informativni program, imate obavezu da omogućite različitost mišljenja, da u svom informativnom programu uvek imate nekoliko različitih strana, imate obavezu, ne samo, to nisu samo medijski zakoni, da poštujete Ustav, da poštujete prezumpciju nevinosti, da poštujete činjenicu da je zabranjen govor mržnje, da poštujete činjenicu da su pozivi na linč nedopušteni po krivičnom zakonu, po ustavu, po elementarnim civilizacijskim pravilima, ne samo po zakonima iz oblasti, iz medijskih zakona. Dakle, imamo jednu činjenicu da to već 5 godina traje, ću vas podsjetiti da dotični gospodin otvorena pisma na taj način komunicira sa građanima, ne sa primaocima tih pisama, već 5 godina, da su se na njegovoj meti tih pisama našli od profesora Čedomira Čupića, od predsjednika Demokratske stranke bivšeg Dragana Đilasa, od svakog ko se ili njemu, ili ono što je možda važnije, Aleksandru Vučiću nije dopalo u nekom trenutku. Da, pisao je Đorđu Sorošu. Pisao je Đorđu Sorošu. Dakle, ta otvorena pisma su jedna od alatki, ne Željka Mitrovića, nego i Aleksandra Vučića. Ta privatna zloupotreba nacionalne frekvencije, koja danas je televizija koja ima nacionalnu frekvenciju, nije privatna televizija koja može da ne poštuje pravila. To je ono što mi ne razumemo. Imamo javni servis, RTS, to građani dobro znaju, što ne znači da sve druge televizije koje imaju nacionalnu frekvenciju su oslobođene od zakona, od ustava, od medijskih zakona ili bilo čega. Tako da ono što se danas dešava jednom tabloidu i pojedincima je nešto što se nažalost dešava već 5 godina. Meni je žao što se to dešava bilo kome i osuđujem svaki put kada bilo ko prolazi kroz hajku. Sa druge strane mi je krivo što taj list koji danas prolazi kroz hajku je bio jedan od aktera hajki na neke druge ljude, što taj list nekada nije osudio kada su drugi ljudi prolazili u hajku. To je jedna od slika medijske situacije u kojoj se mi danas nalazimo i posledično da skrenemo pažnju na ono što radi, odnosno što ne radi REM. To je regulatorno telo za elektronske medije, izabrano u parlamentu Srbije, čija je obaveza da poštuje nekoliko zakona. Mi imamo činjenicu da REM nije ni za parlamentarne izbore 2016. Podsjetiću vas, mi smo i prošle godine imali... A kakve ovlašćenja ima REM? Šta oni mogu, osim da upozore nekoga da krši određeni zakon, Da li REM može da pokrene postupak za oduzimanje, recimo, nacionalne frekvencije? U krajnjim instancama sva zakonska ovlašćenja koje su pred njima su jasno definisana. Za početak, šta REM može? Da REM poštuje zakon. Da ne pričamo sada o televiziji Pink ili drugim. Mi imamo činjenicu da je to regulatorno telo za elektronske medije. 2016. smo imali parlamentarne izbore, možda građani zaboravljaju pošto imamo jednom godišnje izbore. I to je prvi put, kako Aleksandar Vučić voli da kaže, u novijoj srpskoj istoriji, da regulatorno telo nije učinjeno ono što je njihova obaveza, da sastavi izveštaj i da plasira javnosti izveštaj o monitoringu, o tome koliko su koje stranke, političke stranke koje su imale kandidovane liste koje su proglašene od strane RIK-a bile zastupljene u medijima. Dakle, prvi put, a svi građani su svedoci činjenice da je samo jedan čovek, samo jedna stranka bila uzurpirala sav medijski prostor i na prethodnim parlamentarnim izborima i ove godine na predsjedničkim izborima, imamo jedno nedopustivo ćutanje REM-a koji se pozivaju na neverovatne stvari. Prvo da nemaju softver, pa da imaju softver, pa da to nije njihova zakonska obaveza, ne znam iz kojih razloga su je poštovali zakonsku obavezu svih prethodnih godina. To je ruganje institucijama, smislu i svemu. I zbog toga je Demokratska stranka u Skupštini Srbije, podsjetiću vas, poslanici Demokratske stranke su podneli zahtev za smenu, odnosno za razrešenje predsjednika i članova Saveta REM-a. Bez, očito je da skupštinska većina tako nešto ne stavlja na dnevni red. Mi od toga nećemo odustati, nastavit ćemo da insistiramo i na nadležnom odboru za kulturu informisanja, posebno da dođe na dnevni red u plenumu smena članica i članova REM-a, zato što to što REM svojim nečinjenjem dopušta, trpi i građanka koja se malo prejavila i koju je muka od onoga što prima kao primalac, kao gledalac televizije. Kako da vam kažem, kada vi zatvorite prostor za dijalog, vi udarite na temelj demokratije. Zemlja u kojoj nema dijaloga,
zemlja koja se proglašava za neprijatelja svako ko drugačije misli, najblaže rečeno, je zemlja koja nema šansu da reši sve one probleme koji su pred nama. Otud i veća agresija koja se preliva u čitavom društvu, otud i činjenica da mi danas 2017. godine imamo najgore moguće asocijacije na politiku i političare, što je onako zajednička borba koju moramo da promenimo, jer ako svi odu iz politike, ako politikom se bavi samo jedan mali zatvoren krug ljudi, ako ne ohrabrimo, konstantno pozivamo i omogućimo da se ljudi bezbedno i slobodno i sigurno bave politikom, ova zemlja nema nikakvu šansu. Dobro, ali ajde da krenemo malo na politiku. Odnosno, pričamo sve to politika, ali na izbore, pošto svake godine imamo izbore, ja često znam da kažem ovde, ja sam stvarno toliko sad navučen na izbore da me strah da nećemo možda, ako ne budemo imali još jednom izbore ove godine, ja ne znam šta ću da radim. A sve mi miriše da možda bude i toga. I ajde, ti beogradski izbori. Dakle, oni bi redovno trebali da budu, krajnji rok je negde mart, jeli, sledeće godine. Sve češće se čuju neke tako najave, ili ono kad kaže gradonačelnik, kad najavi gradnju metroa, još dva mosta i ne znam koliko tunela, meni odmah miriše to na neke izbore. I sada pokrenula se ta priča, opozicija kako će da izađe, jedna kolona, dve kolone i tako dalje. Ali ima jedna stvar koju je baš Demokratska stranka kumovala, koja se meni, na primjer, ne sviđa, a to je način izbora gradonačelnika. Ja bih više voleo kada bih ja mogao da izaberem, neko izađe kao kandidat, ja ili ga poznajem ili on meni predstavi svoj program i ja ću da glasam na jednom listiću za gradonačelnika, a na drugom za neku tamo listu za odbornike. Zar ne bi bilo elegantnije i po meni mnogo demokratskije da mi glasamo direktno, a ne da se to... Pa zašto, recimo, evo sad, ja mislim da je Demokratska stranka sama sebi skočila u stomak time. Mislim da bi mogli bolje da prođu sada da se gradonačelnik direktno bira. Da, nekoliko tema ste otvorili. Prvo, mogućnost vanrednih izbora. Moram da kažem da u prethodnih nekoliko godina jedina redovna stvar u Srbiji je da imamo konstantne vanredne izbore, koji samo isključivo zavisa od volje jednog čoveka, te i stalno se pominju sad u ovoj predstavi od traženja većine, da li Ana Brnabić ima većinu, a prethodnog dana je rekao da ga je obavestila da ima većinu, čime je poručio ili da ona ne govori istinu ili da on ne govori istinu kada stavlja pod pitanje tu većinu. Dakle, vanredni izbor je redovna stvar, o tome ne bih spekulisala, neodgovorno da se na taj način bavimo politikom. Demokratska stranka se zalaže za direktan izbor gradonačelnika. Skupština, opština gradonačelnika u svim gradovima, to je, u pravu ste potpuno, korak bliži građanima i građani imaju pravo da glasanjem za ime i prezime znaju tačno ko će biti njihov gradonačelnik, predsednik opštine i tako dalje. Mi danas imamo proporcionalne izbore. Ali kako to danas se zalažete za to, a pre nekoliko godina nije bilo tako? Imali smo neposredne izbore i gospodin gradonačelnik je, Nenad Bogdanović, pokojni gradonačelnik, izabran neposredno, tada je promenjen zakon, mi se zalažemo za to i verujem da ćemo ići u tom pravcu da skupimo većinu i napravimo konsenzus oko različitih izmene izbornih pravila, o kojima sada ne bi dužila, oko kojeg bi trebalo da se napravi konsenzus, jer se to tiče svih nas, prevashodno građana. I oni bi trebalo da budu akteri u tome, veća participacija, uključivanje građana, lokalne inicijative, mogućnost kontrole, transparentnost, to su samo neki od segmenta o kojima bi trebalo da razgovaramo. Ono što je činjenica da nam beogradski izbori predstoje, da li će to biti na kasnu jesen ili rano proleće, opet zavisi samo od jednog čoveka, iako bi oni trebalo da budu redovni, što znači da bi trebalo da budu, kako ste rekli, na rano proleće. Ono što je činjenica da beograđani najbolje znaju, i ja nema potrebe njima ni da govorim kako Beograd danas izgleda, koliko Beograd stoji, sa jedne strane, sa druge strane, kako Beograđani žive. Ne postoji ni jedna jedina oblast. Već se široko priča da je Srpska napredna stranka ovdje, da oni više nemaju tu većinu, da ne mogu da dobiju izbore u Beogradu. Na konto čega se to... Pa, dve su situacije. Prvo, prethodni predsjednički izbori nam govore tako nešto. Aleksandar Vučić nije imao većinu, kao Aleksandar Vučić, kandidat za predsjednika, nije imao većinu u Beogradu. A on je inače popularniji nego što je stranka. Apsolutno. I bio i podržavali su ga sve žive stranke, da ne zamaram vaše gledaoce sa time. Dakle, Aleksandar Vučić, predsjednički izbori su pokazali nema većinu u Beogradu. Sa druge strane, imamo gradonačelnika Beograda, još uvek, Sinišu Malog,
za koga svakika Beograđanka i Beograđanin, nažalost, i meni je žao što smo u istoriji imali jednog takvog gradonačelnika, mogu na prste obe ruke da nabroje sve ono po čemu će on biti upamćen, a to, nažalost, nije ništa pozitivno. To su afere koje su sustizale jedna drugu da nismo u stanju sada ni da ih se setimo sve. To je jedno nezapamćeno ćutanje ne na udar i rušenje jednog kvarta, nego na rušenje pravne države za vreme njegovog mandata, za koje on prvo rekao da se ništa nije desilo i tako dalje. Imamo činjenicu da je premijer ponizio i Beograđane time što je rekao da Siniša Mali više neće biti gradonačelnik, da njegova politička karijera na tom mestu potpuno neodrživa. Dakle, mi imamo jednog tehničkog gradonačelnika za koga je premijer danas, predsednik, rekao da... Ali dobro, u vreme njegovog mandata počela je izgradnja Beograda na vodi, a ideja silaska Beograda na reke postoji već decenijama. Jako je važno da razumemo nekoliko stvari. Jedna je ideja silaska Beograda na reke, za koju sam sigurna da se svi slažemo. Jedna je ideja izgradnja grada, sređivanje toga, a druga ideja je jedan koruptivni ugovor, štetan po građane, po grad Beograd, po Beograđanke i po Beograđane. Imate činjenicu da ste vi za javni interes, protivno Ustavu, proglasili to da ste uzeli, oteli od Beograđana centar, srce Beograda, zato što bi vaši poslovni partneri, privatni poslovni partneri iz Emirata mogli da sagrade hotel, shopping mall i jednu kafanu. Dakle, činjenica da je zajednička strategija i da je normalno da se Beograd širi na reke nema veze sa onim što Beograd na vodi danas jeste. Beograd na vodi će ostati upamćen kao simbol korupcije, kao simbol kršenja Ustava i zakona, kao simbol ruganja Ustava, jer se za javni interes proglasilo nešto što nikada ni u jednoj zemlji ne sme biti javni interes. Ako hoćete, ostaći upamćeni po Sava Mali, koji udar na pravnu državu. Te noći je nestala pravna država. Imamo ćutanje tužilaštva od godinu dana i juče informaciju, mislim da ste na početku u nekim novinama smo videli, juče informaciju da se više javno tužilaštvo posle godinu dana su oni juče shvatili da je zapravo nadležno za slučaj Sava Mala je osnovno tužilaštvo mesno nadležno, ne znam tačno koje. Dakle, imamo neverovatno neefikasno ponašanje i tužilaštvo. I da se, dakle, gura slučaj u zastarenje. Možemo tako da tumačim ono što ne mogu da razumem. Ne mogu da razumem, mogu da razumem da tužioci trpe pritiske, ne mogu da razumem da oni na to pristanu. A sam je premijer tadašnji rekao da je odgovoran vrh gradske vlasti, da je idiot onaj koji je to učinio, mada je on rekao da je trebalo da budu porušeni ti objekti, ali preko dana. Yes. Ali opet vidimo da tu nešto nije funkcionisalo, da se policija nije odazvala na pozive građana. Meni je u celom tom slučaju, recimo, to najstrašnije. Absolutno, ja ne bih voleo da mi se to desi. Ja ne mogu da sanjam da neko ko treba da me zaštiti, mene, moju porodicu, moju decu, ne znam, komšije, da mi zovemo i da se niko ne odazove tome. Apsolutno se slažem. Znači, ne postoji segment tog skandala koji se desio u noći izbora pre godinu dana, koji nije sporan, opasan i čije razrešenje je neophodan uslov da imamo šansu da budemo uređena država. Kako da vam kažem? Činjenica, možda su građani zaboravili, to je jako važno da svi znamo. Neki ljudi u 2-3 ujutru su ljudi sa fantomkama došli i centar Beograda krenuli da ruše. Sa bejsbol palicama svako ko im se našao na putu je bio vezan, stavljen u ćošak, maltretiran, uzeti su mobilni telefoni, ti ljudi prestravljeni su pozvali policiju. Kao što vi kažete, koga ćete mi zvati? Taj jedan čovjek je umro na kraju, taj koji je taj čuvar. To je strašna nesreća oko koje možemo samo da... A da nagađamo sad šta je bilo, ali... Ne samo da nagađamo, nego je to strašna nesreća i činjenica da mi danas ne znamo šta se tu tačno desilo i šta je bilo uzrok toga je onako duboko potresno i ne bih o tome dalje govorila, ali činjenica ovo što ste vi rekli, da vi zovite policiju zato što ste napadnuti, ugroženi, uplašeni, zato što vam neko u sred noći ruši imovinu i da policija ima naredbu da ne reaguje na pozive građana u pomoć. Ja mislim da ne postoji strašnija stvar koja se desila u našoj istoriji od te. Da ne govorim ratovi ili tako nešto. Vi imate policiju koja ima naredbu da se nadaziva na pozive građana u pomoć. Sada opozicija ima realnu šansu da, recimo, promeni vlast u Beogradu. Šta će da se desi sa projektom Beograda na vodi
Ukoliko bi Demokratska stranka, recimo, bila stožer te opozicije koja će da čini novu vlast u Beogradu? Da. Nekoliko stvari. Mi smo prvo tražili poništenje tog ugovora, tražili smo da Ustavni sud proglasi neustavnim za lex specialis, takozvani, odnosno proglašavanje za javni interes nečega što ne bi smelo biti. Dakle, poništavanje svih ugovora i svi pravni mehanizmi koji će, ozbiljno će se o tome govoriti, ozbiljno će se analizirati, već je tako nešto i učinjeno, priprema za pravno, poštujući zakone, znači iskoristit će se svi mogući mehanizmi da se koliko god je moguće zaštiti Srbija, da se anuliraju svi ti štetni ugovori, poslovi, štetni po građane Srbije. Da li ćemo mi ikada saznati, dakle po meni, sad kao građanin govorim ove zemlje, meni to nije dovoljno. Ja bih hteo da znam, pošto smo svašta čuli o tome, čiji je to novac, ko je tu ulagao novac. Ja mislim da bi tu trebalo da se sprovede jedna ozbiljna istraga, jer smo mi imali direktne optužbe nekih ljudi koji su govorili, ma kakvi Arapi, to su Arapi koji se prezivaju na ić, pa to je novac ovoga ili onoga, to je mašina za pranje para. Dakle, ja mislim da se građanima Srbije duguje i odgovor, dakle, šta stoji iza svega toga. Apsolutno, apsolutno ste u pravi. I to ne bi trebalo, nego nemamo šansu da budemo normalno društvo ako nema odgovora na svako od tih pitanja. Tako da predstoji kada se to desi, ne ako, nego kada se to desi, Demokratskoj stranci i odgovornoj vlasti predstoji zbog građana Srbije, zbog ove zemlje, zbog šanse da budemo uređeno društvo, je da se ne samo ponište ti ugovori, već da svako od pitanja koje ste vi kandidovali u okviru ovog pitanja dobije odgovor sa autoritetom države, s jedne strane. Sa druge strane, Demokratska stranka spremno izlazi na gradske izbore, bez obzira kada oni budu bili. Ja mislim da građane mnogo više interesuje od činjenici tih pitanja s kim ćete izaći, da li će biti jedna kolona, dve kolone, tri kolone itd. Da građane mnogo više interesuje sa čim mi izlazimo pred njih. Možemo da govorimo o tome šta se radilo u prethodnom periodu, šta se radi danas, odnosno kako Beograd izgleda. Mislim da sve ovo što se dešava je ruganje građanima. Dakle, Beograd je danas najnebezbedniji grad u Evropi. Mi smo toliko oguglali da onako coknemo, prevrnemo očima i pređemo preko vesti kakva se sve ubistva dešavaju tokom grada. Ljudi ne mogu to ni da prihvate više. Najnebezbedniji grad u Evropi. Grad koji je okrenuo leđa svojim građanima. Grad koji umjesto njima počeo da se bavi jarbolima, fontanama koje pevaju, sviraju sa bandere itd. Grad koji je rekao prvog dana kada su došli na vlast, koji je rekao trudnicama, ovo što vam je gradska vlast davala, mi vam uzimamo, šta će to vama. Dakle, potpuno onako ponižavanje Beograđana, udar na egzistenciju ako hoćete, s jedne strane, sa druge strane najkoruptivniji mogući ugovor, udar na pravnu državu, to su sve obeleži ove vlasti. Po tome će, nažalost, i Siniša Mali i Aleksandar Vučić, jer ta fantomka je simbol vlasti Aleksandra Vučića. Po tome će oni biti upamćeni. Nažalost, istorija Beograda će njihova imena u tom smislu obeležiti ih na taj način, za razliku od gradonačelnika Beograda iz istorije, ako hoćete i Zorana Đinđića, Nenada Bogdanovića, koji je omogućio da Beograd postane centar budućnosti jugoistočne Evrope. Oni će po tome biti upamćeni, a Demokratska stranka sa partnerima sa kojima ćemo izaći na te izbore će izaći sa jasnim politikama za Beograđane. Sa jasnim politikama za Beograđane, sa jasnim kandidatima za odbornike. Moram da vas podsjetim da su to izbori za odbornice i odbornike, iz čije većine se onda bira budući gradonačelnik. Dakle, potpuno spremno. Mi smo svih prethodnih 4 godine u svakodnevnoj komunikaciji sa Beograđanima, u svih 17 opština. Imaćemo odlične kandidate i, mnogo važnije od toga, jasnu i preciznu politiku koju će razumeti i, verujem, podržati i građani. Imamo još jedno uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Alo, Beranac, jesi dobar? Dobar, izvolite. Ajde, drugi put ćemo o Beranama i o našima prijateljima. A sad bi pitao, ko je kriv za ubistvo ove žene prekjuče? Koje žene? Ove prekjuče što je ubio muž ispred dece, troje dece. Pa kao? Dobro, to je sve što ste imali da pitate, jel? Pa to, ali ima takvih još x problema gde su krivci, a prave se pametnjaković. Da. A odakle nas zovete? Iz Beograda. Hvala. Evo, pokušat ćemo malo. Pa evo, teško je sada da ukažemo prstom, jel? Ne, na krivca, ali sistem je inače poremećen. Svaka žrtva, svako ubistvo zaslužuje da se sa posebnom pažnjom i vodeći računa o svakoj reči odnosima prema tome.
činjenica o nezapamćenom mučkom ubistvu koje smo bili svedoci, nažalost, i javnost je potrešena. U centru za socijalni rad, gde je žrtva, kako da vam kažem, trebalo bi da osjeća najveću sigurnost, da je tu zaštićena, osigurana. Mesto gde bi trebalo da je zaštićena. Bez, da, jezive su okolnosti, kao odgovornim ljudima, zaista ne bih da ulazim u odgovore na način na koji je naš gledalac postavio, ali ono što je ključno važno, da smo mi društvo koje se davi u agresiji, što smo mi naviknuti na nasilje, što je nasilje, porodično nasilje, nekakva privatna stvar, što mi češće zovemo policiju u Srbiji kada komšija pusti glasnu muziku pa nas nervira, a ne zovemo policiju kada čujemo da u nekom stanu neko plače. Dakle, zajednička priča o borbi o nasilju, koja je vaša obaveza, koji ste novinar, koja je moja obaveza, koja sam političarka, koja je obaveza našeg gledalca, gospodina koji se javio, da se na svakom mestu najglasnije osudi, da ne postoji trunka tolerancije na nasilje, verbalno, svako moguće, kako da vam kažem, čitav kontekst agresije koja je sve prisutna i činjenice da mi svi zajedno osudimo kada dođe do ovakvih najstrašnijih stvari, a sa druge strane činjenica da smo onako kao društvo tolerantni na nasilje, na verbalnu agresiju, to su sve stvari koje itekako imaju veze jedno sa drugim. Ono što je ključno kada govorimo o ovakvim zaista strašnim vestima i stvarima je da se sve u lancu države, u socijalnim službama, u policiji, u tužilaštvu, da tu sve funkcioniše, da svi budu senzibilizani, edukovani, onako najoprezniji kada se govori o nasilju prema ženama, o porodičnom nasilju uopšte. U državi ništa ne sme da zakaže u tom lancu odgovornosti i komandovanja kako god hoćete. Ono što obeshrabruje, nažalost, su izvešti zaštitnika građana nekoliko puta, gde su, analizirajući upravo ubistva žena u 2016. godini, ukoliko se ne varam, to je nekih 13 ubistava, mislim da je u 11 je ustanovljeno da su postojali nekakvi sistemske greške ili nekakve greške u institucijama kod kojih to ne bi smelo da se desi. To naravno ne znači da su one odgovorne za ubistva, odmah da bude jasno. Ali ako negde ne sme da sve funkcioniše kako treba, to su upravo ove institucije koje se brinu o ženama, o deci, da se strašno... Ali to je stvarno strašan podatak da je, dakle, do sada u 2017. 18 žena ubijeno. Jeste. To je strašan podatak i to je, kako bih vam rekla, kolektivna obaveza da o tome glasno govorimo. Da ne bude, da se ne čuje taj glas samo kada se nešto, nažalost, ovoliko jezivo desi, nego naša dnevna obaveza, da je nasilje nedopustivo. Koja je moja kamera? Da je nasilje nedopustivo i da, draga gospodo, s obzirom na činjenicu da su žene najčešće žrtve nasilja, niste ni muškarac, ni frajer, ni Srbin, ukoliko udarite ženu, vi ste bednik i kukavica. I mislim da je naša zajednička obaveza da svako nasilje, posebno i verbalno, a kamoli fizičko, jasno osudimo, da nasilje nije privatna stvar koja se dešava iza nekih zatvornih vrata, ne postoji privatno krivično delo. Svako krivično delo je krivično delo, tako da o tome moramo glasno da govorimo, da budemo svi sinhroni u toj osudi i da se država, sve institucije kontinuirano bore protiv tako nečega i da ne postoji prostor za problem u tom lancu. Da, dakle, prijavite porodično nasilje, kao što smo čuli, to ne može da bude privatna stvar, time vi ne narušavate odnose sa vašim komšijom, nego možda spašavate nečiji život. Tako. Ali još nečiji životi su ugroženi i sad još ovo malo vremena ajde da posvetimo radnicima. Dakle, radnici Goše štrajkuju 103. dan, tamo smo imali katastrofalnu situaciju, čak se radnik obesio na radnom mestu. Dakle, gde to idemo? Dakle, štrajkuje Goša, štrajkuje Fiat, ljudi ne primaju plate, a sa druge strane imamo priču kako se strani investitori utrkuju da dođu ovde. Da, to je samo slika jedne neverovatno neodgovornog odnosa države prema ne samo radnicima, nego svima. Imamo činjenicu da Srbija nije bogata zemlja, kako bih vam rekla, ali nije ni siromašna na način koji može da dozvoli sebi da 2017. godine imamo slučajeve kakve ste pomenuli. Dakle, ima
miliona i miliona za pumpavanje u gubitaše. Imamo milione i milione za besmislene projekte, za netransparentne projekte. Imamo milione i milione za budžet Republike Srbije, gde na različitim apropriacijama su predviđeni takozvani ugovori o delu, što je ogoljeno stranačko zapošljavanje. Imamo milione tih problema s jedne strane, sa druge strane dozvoljavamo da se nebrigom, da država nebrigom o najugroženijima, osnovna, elementarna, ne radnička, nego elementarna ljudska prava budu na taj način kršena, ne samo u Goši, nego nažalost na mnogim mestima. To je nešto što bi trebalo da nam bude fokus politike. Ali smo mi briga običnom čoveku da se takmičimo najboljim rešenjima kako može da se pomogne, kako mi vidimo razvoj Srbije u narednom periodu, kako uopšte ekonomska politika, nama se ekonomska politika svela na nekakvu fiskalnu konsolidaciju koja je postala ovoj vlasti ideologija važnija od čoveka. Fiskalna konsolidacija, pa makar se dešavali najstrašnije stvari. I zatrpavaju nas nekim skraćenicama koje ne razumeju obični građani. Ne može fiskalna konsolidacija da bude važnija od šanse da mi imamo kontinuiranu zabranu zapošljavanja, takozvanu privremenu, a nije privremena ako se produžava iz godine u godinu, a nije ni zabrana zapošljavanja. Znate, kad imate lošu meru, ako nešto može da bude gore od toga, je da se ona ne primenjuje za sve. Znači, ona važi za mladu učiteljicu, naučnicu, lekarku, ali ne važi za stranačke aktiviste Srpske napredne stranke. Majo, hvala na ovom gostovanju. Nadam se da će da bude još prilike da se vidimo i razgovaramo. Hvala vam na prilici. Sada idemo na vesti, posle se vidimo ponovo u studiju sa novim gostom.